Ja sam recimo da imam ovo super kolegricu. I koliko imaš grobčića? 13. Ja 12. Dakle, Felix mi ja klip za 5 sekundi. Ja imam 11. Ja 6. 3. Imam 0. Sve sam bio sam neki župoti da ne pojavim. Znao sam. Ustavio sam 6. Što filmu klip? Ovdje će doći 0. Što da sam i ovo? Ovo je dobra mapa. Gdje se postavlja ove figurice? Ne znam. Evo ga! Yes! Kočno skoti da se... Pa ti šalješ. Ne. Ti se postavio uopšte ove figurice. Ne traži auto. Kako glupa mapa. Majke. Kako glupa mapa je boj. Znam, vidi sam. Nisam slijepo. Gluplje mape nikad ne vidio. Jeste. La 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 la. Ne gluplje mape. La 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 Možeš da ja vidim. la la. Ništa ja ne radi di Piše mi da jedne strane lupam. Šta? Da šalješ. Šta ti ima cheat? Šta? Oj čak ima cheat! Vidi kako sam ja šaljem! Pa vidiš i meni. Ne! Hajde pošalji nešto. A ti jedan balon? Šta ja budu? Majke ti ga! Taj to nema, yes! Čisti! Ljudi, igrali se s njim. Nemoj da igram. Nisam čitera. Čiter živ! Počeo si 3 kude druši i to će biti. Aha. Jedan je zamali. Čiter ljudi. Čiter! Mate prijaćel. Alo, ja stavim ladno ovu kršenu, kako se zove, palmu usred bazena. Hvala, to ti mi je mogu. Bazer. Pa i ti stiš gore. Bazer. I rekao ja sam za kuću. Kome? Ljudi, sorry, sad nije neko zore. Ono to je baka koja nervira ljude kao... Verujte me, ona je toliko dosadna. Ma da, kao tvoja baba. Moram da se igrati s legokoticama! Izdi, tvoja baba je... Moja baba kuva bolje od tvoje babe. Priča moja baba kuva. Bolje od svoje božarbe. Ma bošara ti bavi. It's me Sharba! Get down! It's me Schweizeriga! Schweizeriga! Pa šiga, liga. Ej, igri se na ovo godine, bajmo ne vidjet ćeš manje košta. 270, vidiš. Sposobno su kuće. Zato je kuća toliko loša. Znam. A znaš kada je dobro? Kada imaš level 4. Ona dobije, znaš ono što pali grob, Wizard. To dobije ta kuća, pali grobove. Jesi mi ti uopšte čuo? Da. Šta radi kuća? Neke gromove pali. Naravno nisi propalio. Ništa se ne desu. Pa ništa. Znaš, banana imaš. Mogu si da baciš onaj metalne balone. Ali jem ga sad stavio vizu. Ti umiješ, joj. Daj malo da ti pomognem. Rekao sam te. Baš ih hvala što mi pomožeš. Kukuc na lagan vetar. Kukuc na lagan vetar. Ljudi, poslavice Sergeja. Okej, idemo sa sljedećim partiji. Ja sam mislila da ovu partija da će treba 50 minuta, ali ovo nismo vidjeli. Okej. Vidiš kako... Ljudi, vidite da je ovo prava četvrčina. Da, gubi. Evo nas. Dakle, jedan je random. Neću jedno, bre. A neću jedno, kako ovo sad izvišem? Ne, nije fora. Iz početka. To mogu dalje. I evo ga, dakle, ljudi. I znaš da nemam para za ovo jedno čovješte. Bravo. Jel ti još? Ima. Dobro sam ovog što s ove govna. Prvo, ništa. Ništa, masa bez reči. Uzi njega! Ti kao šta po sebe? A, po sebe. To se već odbio od početku. 3 si dobiti stvr s igricu 2.
Sad koliko? Jedan. Meni piše sada 3. Koliko tebi piše? 8. Ja sam svoj kažem. Idemo ili posati. Da si bri. Sedi broj pasa. 8 i 15. Gdje si bri? Dobro. Ajde što reći u klipu. Ajde bri. Okej. Dobro si jaka. Ne. Ja sam rekao da šta kažem u klipu, znaš. Ali on ne želi. To što ne želi nismo jakri. Razumeš? Evo brin. Gdje si brinula? Znaš da mogu stvari da vrata? Sam. Majkine. To je pametna džukac. Ajde dođi brin. Din. Gdje si brin? Stari. Idemo. Da pijeva ovo. Evo ti još šalješ. Da! Šalješ! Imaš ispred tipa! Evo ga Brinula. Brinula, gdje ti je tvoja puška? Brinula, gdje ti je to? Fuck je, on dobio sarak ili šta? Kaj ti bi sao? Nisam. Ja bi sam. Ar ti imaš jabuku od drvo? Jabuku od drvo? Ne imam beskreno. E pa znao sam. Moje jabuku od drvo je toliko dobro da baca banane. Baca banane! Tako bi podio rekao. Padaju banane, padaju banane. I tate, gađe su skupe, vidi mu se dupe. Kada pade kiša, jebe mu se piša. Vidi mu se piša. Sad greš poznati pivač. Da, ne se poznati. Da. Pevan. Zato svi s ovog Ja sam pevaljka! Šta te bolje, pevaljka ili ovaj čovjek? Pjevač. Pevaljka. Znao sam. Ajde, pošto muči. Pevaljka. Što je ovo? Da bolje gdje si postaje. Ej! Šanu jebem ti mater u kurac. Ali oni su tu te odgađaš. Higijenizmu! Što radi? Ko? Ovo je ono što baca buk. Ovo govna od čovjeka. Govna od čovjeka. A šalje, kurac. Gdje su mi? Evo ga, ajde ćeš tu ripu. Ajde brate. To, znao sam, Gidon. Motherfucker. Nećete reći kako da uništiš te. Upgradeaš? Šta upgradeaš? Šta ako doktora? Bravo. A već tako sam. Jebani bak. Da ga posto razliš. Ti vidite! Evo sad. Sergej je umro od strane Luke. A možda što sam te pobjedio? Onda je sad. Okej, ljudi, da vas zabavite kako sad. Pjevaj, pevoljko mala. Gde su ti para za da ti daj jaja? Gdje ti je para za tatina jaja? Sad kad ti mala je dala para za tatine jaja. Ajde, tako. Ajde, baci 5. Ajde, Citra, ajde, Luka! Šta kada ne mogu?